Prvo, Novice, jeste vi očekivali sve ovo? Tog jutra, prvo, mene zanima kako je tog jutra to izgledalo. Mislim, vama je neko vam se najavio da će da dođe ili samo? Ne, naravno, inače, obzirom da sam i sam nekad radio taj posao, to su prosto takve akcije, jer naravno, policija traga za tragu, ima krivičnih dela i naravno da neće da nam najavi dolazak da ne bi do tih uništenja tragova došlo. Ja nisam imao šta da krijem, zaista. Jeste bilo neprijatno jer je to krenulo u 6 ujutru dok smo mi još uvek spavali, kući malo dete i supruga, ali objektivno ljudi su bili jako korektni i zahvaljujem se tim ljudima na profesionalnosti, na policajcima, na njihov poziv i pokazivanje naredbe koje im je naloženo vezano za pretresanje moje kuće i ja sam odmah predao stvari koje su tražili. Oni su naravno pregledali još dodatno šta je bilo potrebno, oduzeli te predmete, izdali potvrdu i nakon toga su mi saopštili da moram da pođem sa njima u Novi Sad, u tužilaštvo, više tužilaštvo u Novom Sadu, odeljenje za borbu protiv korupcije, kako bi bio saslušan zbog toga što mi se na teret stavlja izvršenje krivičnog dela pronevere. Navodno u sindikatu čiji smo zakonski zastupnik. Predsjednik države nije nikada dao takvu izjavu zaista, ali ministar jeste, što je naravno nedopustivo, jer pazite, ministar jeste on sada tehnički ministar, ali je ministar i član je vlade i potpredsjednik je vlade i on je kada je stupio na tu funkciju dao zakletvu da će poštovati ustav i zakone. Ustav Srbije garantuje pravo svima na slobodu udruživanja, između ostalog i na sindikalno udruživanje. Vojni sindikat Srbije je zvanično jedini reprezentativni sindikat zaposlenih u delatnosti odbrane, najbrojniji sindikat koji broji preko 7000 članova. Zbog toga što je taj sindikat kritikovao loše rukovođenje sistemom odbrane, loš položaj profesionalnih pripadnika, postavljao nezgodna pitanja poput toga ko je odgovoran za smrt naše kolege Dejana Stojkovića, uzbunjivao javnost u vezi sa krivičnim delima ozbiljnim u vojsci. Sećate se slučaja Veljka Bjelivuka, mi smo to prvi objavili i tražili da se ti ljudi odgovorni procesuiraju. Ali ono što je suština, što mi taj dijalog nikada nismo mogli da vodimo unutar sistema odbrane, što je proizvod tog otpora koji smo imali od strane menadžmenta u Ministarstvu odbrane i onda smo bili prisiljeni da sa njima komuniciramo javno, što naravno svesni smo nanosi štetu i državi i nama kao sindikatu i ugledu ministarstva i vojske, ali naravno ta odgovornost nije na nama, samo na nama, naravno odgovornost je i na čelnim ljudima u menadžmentu Ministarstva odbrane koji sa nama ne žele da razgovaraju, koji ne žele da prihvate da je to sada normalno, sada u vojsci imamo sindikat i naravno kao proizvod i kulminaciju tog nezadovoljstva i njihove nervoze imali smo i tu izjavu ministra Vučevića koji je, eto, inače i pravnik i trebao bi da kao pravnik ima i tu neku pravničku etiku, jednostavno rekao nešto što je nanelo štetu i njemu, njegovom ugledu, a i ugledu institucije koju predstavlja, odnosno Ministarstvo odbrane, naravno i stranci koju predstavlja, jer je otvoreno rekao da se zalaže za nešto što je protivustavno. Vi ste juče i sami pomenuli, a bilo je načelnika VBA. Da, dakle, mi sada znamo, dakle, gotovo smo potpuno sigurni da iza našeg progona u produženom trajanju, govorim, dakle, od 2017. do danas direktno stoji direktor Vojno-bezbednosne agencije Đuro Jovanić, sada mogu već reći bivši direktor, jer mi ne znamo da li je tom čoveku produžen mandat 2023. godine u septembru, on je tada napunio 5 godina na toj funkciji, a mora je ukazom predsjednika da bude ponovo imenovan, što mi ne znamo da li se desilo, jer nismo videli taj ukaz, niti postoji negde javno dostupan. I to onda naravno navodi sumnju ili pak je on javni funkcioner, to bi moralo da bude objavljeno. Dakle, taj čovjek zloupotrebom svog službenog položaja, trgovinom uticajem i zloupotrebom resursa službe koja mu je poverena direktno ometa sindikalno delovanje u vojsci, a to radi intenzivno i pojačano od 17. januara ove godine, gde je određeni deo resursa Vojno-bezbednosne agencije i određene operativce sa kojima neposredno sarađuje, u kojima poverenje formirao posebne timove, koji direktno vrše pritisak na naše članstvo svuda u sistemu odbrane u vojsci da se članjuju sindikata. Oni ih uslovljavaju neproduženjem ugovora, odnosno neizdavanjem bezbednosti i pozitivnih provera za produženje ugovora o radu, za odlazak u mirovne misije, za slanje na školovanja i tako dalje.
Znači, uslov je da biste na tako nešto, da biste dobili od njih takvu jednu saglasnost da donesete da ste iščlanili iz Vojnog sindikata Srbije. Sada su otešli korak dalje. Uradili su nešto što ne dopuštaju konvencije Međunarodne organizacije rada, Evropska povelja o ljudskim pravima, Evropska socijalna povelja. Dakle, direktno su se umešali unutrašnji rad sindikata i dali su sebi za pravo da oni tumači naš statut i naše rukovođenje. Znate, sindikat je organizacija civilnog društva koja se finansira iz dobrovoljnih priloga, koja sama odlučuje o svom rukovođenju, upravljanju i o raspoređivanju svojih finansijskih sredstava, a oni su dali sebi za pravo da kažu da, evo, sad je rukovodstvo sindikata proneverilo novac sindikata tako što je isplaćivalo solidarne pomoći svojim članovima ili davalo pozajmice ili je omogućilo im da preko sindikata nabavljaju telefone za sebe i članove svojih porodica i to je sada pronevera koja je nama stavljena na teret ovom krivičnom prijavom, što je naravno nebuloza. U tom slučaju biste sve sindikate u Srbiji morali na taj način da krivično procesuirate. To je jasno bilo sinoć i sudiji za prethodni postupak i samu tužiocu koja je vodila ovaj postupak i odluka je bila kakva je bila, naravno da se mi oslobodimo. Nama sad ostaje u postupku da mi to sve naravno do kraja razjasnimo i mi ćemo to razjasniti jer Vojni sindikat Srbije posjeduje potpuno legalno i u skladu sa zakonima naše države. I ono što je isto važno da kažem je činjenica da Vojni sindikat Srbije i dalje uživa veliku podršku i poverenje profesionalnih pripadnika vojske. Naš krajnji cilj je kolektivni ugovor, što će podržati i drugi sindikati u sistemu odbrane. Čekamo da vidimo ko će biti ministar novi odbrane i da odmah stupimo u pregovore za zaključenje prvog u istoriji kolektivnog ugovora za zaposlene delatnosti odbrane. To očigledno smeta ovim pojedincima koji su trenutno menadžment ministarstva i svim silama pokušavaju da uguše reprezentativni sindikat da ne bi do toga došlo. Ono što također želim da kažem je da je sada potpuno jasno da određeni ljudi nisu kadri i sposobni da budu na ovako važnim i odgovornim funkcijama u državi. Nadam se da je to shvatio i sam predsjednik Vučić i državno rukovodstvo, jer vidite, sada kada imate izveštaj ODIHR-a, kada imate izveštaj o izborima Evropskog parlamenta, kada imate krizu određenu institucije u zemlji gde ne funkcioniše parlament ili odbori ne funkcionišu, nemate vladu zvaničnu još uvijek formiranu, postoji brojno nerešenih pitanja, vi donosite odluku samoinicijativno da uhapsite predsjednika jednog reprezentativnog sindikata zbog nečega što je radio u sindikatu. I takav slučaj niste imali u Evropi od Leha Valense. I sad zamislite vi državu Srbiju koja je član Saveta Evrope, gde je Savet Evrope dao preporuku o pravima zaposlenih u vojsci koju bi Srbija kao član trebala da poštuje, gde imate, mi smo kandidati za članstvo EU, da treba da otvaramo određene poglede, gde mora da dokažemo da su u Srbiji na određenom nivou poštuju ljudska prava. Vi ste pokazali Srbiju kao zemlju u kakvom stanju ona nije bila ni u vreme cara Dušana, koji je bio tiranin i koji je tada doneo zakon i rekao sudite po zakonu, a ne po strahu od carstva mi. Dakle, on je imao svest da treba da demokratizuje svoju vladavinu, da je ograniči, a pojedinci koji trenutno čine organe izvršne vlasti u Srbiji tu svest nemaju i pokušavaju da zgaze onaj minimum ljudskih prava koji mi uživamo već više od jedne decenije, a to je pravo na sindikalno organizovanje zaposlenih u vojsci. Jer mislite da je samo vaš sindikalni rad povod za sav ovaj pritisak? Da, isključivo je to povod. Pazite, Vojni sindikat Srbije je zaista istinska sindikalna organizacija, onako kakva treba da bude po svim priručnicima i upustvima kako sindikat treba da funkcioniše. A zašto? Zato što njega čine profesionalni pripadnici vojske koji su navikli da rade po pravilima i po propisima. Dakle, nama rukovodstvo sindikata čine uglavnom starešine i vojnici i civilna lica koja rade u vojsci, da svako ima svoje zaduženje, da se tačno zna ko šta radi i mi shvatamo da je sindikat organizacija koja treba u svakom smislu i bez kompromisa da štiti interese profesionalnih pripadnika vojske, da se bori za njihova prava, da unapređuje njihov materijalni i socijalni položaj. Svi znamo u javnosti da je vojsku u poslednjih 5-6 godina napustilo preko 12.000 profesionalaca. To je zvaničan podatak koji je izrekao pred Novu godinu i sam načelnik Generalštaba.
Znamo u kakvom lošem položaju žive profesionalni pripadnici vojske, da su njihove plate u većini slučajeva negde oko 80% ispod prosečne plate u Srbiji, kako se mobinguju, da ne ostvaraju pravo na regres topli obrok, da ne ostvaraju pravo na realne troškove putovanja do posla. Dakle, niz problema muči profesionalne pripadnike vojske. Zašto? Zato što im poslodavac jednostrano nameće uslove pod kojima će da rade. Profesionalni pripadnici vojske su u radnom odnosu, to jasno stoji u zakonu, poslodavac im Republika Srbija. Dakle, oni tu nisu naterani silom, oni ne služe, kao što je to nekad bila obaveza služenja neke vojske ili vojnog roka. Dakle, oni su u radnom odnosu, oni mogu da rade danas, sutra daju otkaz. Dakle, to ljudi u vojsci ne shvataju. Dakle, oni moraju da shvate da taj čovek mora da se pita u neku ruku pod kojim će uslovima da radi, a da njegovo pravo u ovom slučaju zastupa sindikat koji je zvanični zakonski zastupnik zaposlenih u toj određenoj delatnosti ili kod određenog poslodavca. Mi pokušavamo godinama da dođemo u poziciju da to objasnimo ljudima u menadžmentu vojske, koji su stari kadrovi još iz perioda JNA i koji to nikako ne mogu da prihvate i oni su glavni otpor i nama i samim ministrima koji su rukovodili poslednjih godina Ministarstvom odbrane, jer ja moram stvarno da kažem da je svaki od ministara poslednjih 10 godina sa nama pokušavao u početku da vodi socijalni dijalog, ali je sve to bilo obstruisano i sprečeno upravo od ovih ljudi koje mi optužujemo za direktno ometanje i kršenje sindikalnog delovanja u vojsci. Još samo vas iznenadila juče podrška koju ste imali, zato što je prekjuče juče kad se sve ovo dešavalo, zato što čini mi se da je celokupna javnost se onako uzbunila, ne samo mediji. Ja sam za to sve saznao tek juče kada sam izašao iz prostorije za zadržavanje, jer tamo nisam mogao da koristim, naravno nisam ni imao telefon, niti sam mogao da čitam novine i tako dalje. I zaista jesam bio jako prijatno iznenađen tako ogromnom podrškom i ono što je za mene pozitivan signal je činjenica da su vest o tome na jedan zaista profesionalan način preneli i svi režimski mediji, da tako kažem, jer sam od njih zapravo očekivao jednu kampanju kako oni to znaju da rade, ali ranijih nedelja je bilo napada na nas kroz određene tabloide gde su iznošeni neki podaci koji apsolutno ne stoje i tako dalje. Dakle, ja sam zaista iznenađen i podrškom iz inostranstva i kritikom takvog stava izvršne vlasti prema nama od strane određenih inostranih medija i institucija. Mi smo ogromnu podršku dobili iz Evrope, mi smo članovi, Vojni sindikat Srbije, član Evropske federacije sindikata javnih službi i Svetske federacije sindikata javnih službi i član je vojne organizacije krovne vojne organizacije sindikata Euromil. Imamo jako veliku saradnju i prijateljsku i bratsku saradnju sa brojnim udruženjima koji imaju karakter sindikata iz Rusije, koji su takođe dali podršku. Čak su i svi mediji ruski tamo preneli, većina medija je prenela tu vest. A ogromnu zahvalnost zaista želim da dam i da se zahvalim ljudima iz javnog života u Srbiji, narodnim poslanicima, predstavnicima čak i političkih stranaka, bez obzira odakle oni dolazili. Naravno, o našem timu advokata koji je briljantno odradio ovaj deo posla i naravno, na kraju svega i našim članovima koji i dalje veruju u to što radimo i znaju naravno da je to što radimo ispravno i da je to u njihovom interesu, jer niko bolje ne zna od pripadnika vojske kakvo je zaista stanje i oni jako dobro znaju da ovo što mi radimo, da je to potpuno ispravno i da je u njihovom interesu. Ne može da se desi da koleban članove rukovodstvo sindikata, ovo što se dešava? Iskren da budem, kada su me pitali o čemu sam razmišljao tamo ova 2 dana, verujte da sam razmišljao samo o tome kako da se sačuva poslovanje vojnog sindikata, jer to je zapravo bio cilj ovoga svega. Cilj je bio da mi budemo pritvoreni 30 ili 90 dana i to 3 glavna čoveka u sindikatu, generalni sekretar koji vodi kompletnu administraciju i poslovanje sindikata, ja kao predsjednik i zamjenik moj. Dakle, cilj je bio obezglaviti sindikat, oduzeli su nam telefone, računare, pečate i očigledno da je neko hteo da mi sada ležimo u pritvoru 30 ili do 90 dana i da za taj period se ugasi poslovanje, odnosno da sindikat se blokira sa svojim poslovanjem, da bi nakon toga došlo neko drugo rukovodstvo koje bi oni nametnuli, odnosno ovi ljudi koji su sve to organizovali, što naravno, evo, hvala Bogu, nije se desilo. I jako dobar signal i pozitivan je da smo, eto, juče imali na delu da i pravosuđe zapravo postoji nada, da postoje ljudi u pravosuđu koji zaista svoj posao rade savjesno i odgovorno. Imali smo sreće da juče dežurni sudija za prethodni postupak bude jedan stari sudija koji je pred penzijom i koji je video da zapravo tu nema kršenja zakona i to što se nama stavlja na teret i koji je donao odluku da se bezuslovno pustimo na slobodu. I ja sam zaista
srećan što je to tako. Dakle, zaista postoji negde nada da institucije ove zemlje i da građani imaju veliku svest o tome kako treba poštovati ljudska prava. Ja se nadam da će se u vezi sa ovim oglasiti i sam predsjednik. Mi smo pre 2 nedelje njemu uputili zahtev i tražili sastanak, jer on jedini u ovom trenutku s kojim mi možemo da razgovaramo i s kojim treba da razgovaramo, jer obzirom da nemamo vladu i nemamo skupštinski odbor za odbranu, nemamo inspektora za kontrolu službi bezbednosti kojim bismo trebali da se pritužimo u vezi sa ovim. Dakle, jedini koji je komandant zvanično po ustavu, to je on, i nadam se da će imati razumevanja i vremena pored svih ovih obaveza da sa nama razgovara na tu temu.